Kada će u Srbiji biti ponovo uvedeno redovno služenje vojnog roka, još se ne zna. Za sada ta odluka se ozbiljno razmatra jer postoje realne potrebe vojske za više vojnika, kaže ministar odbrane Nebojša Stefanović. Naš generalštab je dao svoje mišljenje o tome, dakle, zbog čega smatraju da nam je potrebno uvođenje, da kažem, redovnog služenja vojnog roka. Mi smo o tome dosta pričali, naravno, i sprovešćemo, pored ove javne rasprave koja je do sada vođena, kada se, jer mi radimo paralelno. Šta radi ministarstvo odbrane? Dakle, pripremamo normativna zakonska rešenja, podzakonske akte. Istovremeno se sa generalštabom razmatra da li ima dovoljno kasarna za smeštaj vojnika i da li ima dovoljno ljudi za njihovu obuku. I razmišljamo i o različitim modelima služenja redovnog vojnog roka, naravno razmatramo i ekonomske mogućnosti zemlje, da li ćemo nešto od toga moći da platimo kroz njihove plate, naravno moramo da razmatramo i šta će biti sa poslodavcima tih ljudi itd. Dakle, složena je tema, ja sam rekao tada u septembru i oktobru, ukoliko budemo hteli da je donesemo u ovoj godini. Dakle, ne znam, u ovom trenutku ne mogu da vam kažem da li će biti doneto u ovoj godini, zato što se zaista ima mnogo aspekata na koje mora da se računa i hoćemo da kad donesemo odluku, ja sam spreman da stanem iza toga kao ministar odbrane, dakle kada donesemo odluku, da to bude odluka koju ćemo detaljno da obrazložimo, da pokažemo ljudima šta su modeli. Odluka o redovnom služenju vojnog roka nikada nije ukinuta, već je samo zamrznuta.